Pozdrav svima i dobrodošli u najnoviji video danas za vas, Kraken X Lite od Razera. Ove slušalice mi šalje Rokors, tako da imate link u opisu i imate popust, kupon kod Dovla koji možete na sajtu da iskoristite za dodatno snižavanje cene za apsolutno sve što tamo vidite, ne samo za ovaj Razer, tako da možete da ugrabite vrlo povoljno proizvode koji su inače dosta povoljniji nego u bilo kojoj drugoj prodavnici, tako da eto, sjajne prilike za uštedu. A ove su vam nekih 4800 dinara i čime se Razer ovdje hvali konkretno. Ja mislim da sam ja ove već obrađivao, da je bila neka recenzija da li preko Game Centra ili šta već, ali da ju obradimo još jednom da vidimo šta se promenilo. Iste su slušalice u potpunosti, ali onda je bila kao neka recenzija, sad radimo kao live unbox ili šta već, nije ni bitno uglavnom. Ono što mene zanima, 7.1 surround sound, kako, ako su 3.5 mm analogna konekcija, kako je moguće dobiti 7.1 surround, to ćemo da proverimo. Bendable cardioid mikrofon, ok, i to ćemo da proverimo. Ultra light comfort with memory foam cushions, znači memorijska pena, super lagane. Ja ne znam da sam ja ove obrađivao iskreno, znači ja sad razmišljam da li su to te ili nisu, ali nema ni veze, uglavnom nije ni bitno. Kraken X Lite, esencijalni kablovski gamerski headset, a inače Essential vam je i ovaj Death Adder, znači esencija gaminga, 10 miliona komada prodatih, preko 10 miliona, možda sad već i 15, ko će ga znati. Isto iz Rokorsa, 3000 dinara, pa proverite i to, a imate i ostale ovaj Razer proizvode tamo. Tako da mislim da ova tastatura nema, znači ova Ornata V3X još uvek, ali doće i to, sigurno će biti jeftinije nego u bilo kojoj drugoj prodavnici. Inače, što se tiče ovoga, ovo sve isto piše ovde, imamo 40 mm drajvere, voice pickup area, bendable cardioid mikrofon, dakle ovo bi trebao biti napred usmeren mikrofon, znači nije omnidirekcioni nego je unidirekcioni koji kupi samo vaš glas, pa ćemo to da istestiramo. 230 grama masa u potpunosti, 7.1 surround sound, ajde vidimo. Već smo na sredini 2024. ali jedna stvar se ne menja i dalje, a to su sjajni VIP key sale popusti koje imate sa mojim kupon kodom WC20, čak 25% uštede na sve što vidite na ovom sajtu. Ali kao i uvek vredi izdvojiti par vrlo interesantnih ponuda. Pa tako cena za Windows 10 Pro sa ovim kupon kodom pada sa 20 na svega 15 evra kad unesete kod. Cena za Windows 11 Pro se spušta sa 27 evra na 20,89 evra i ubedljivo najveću uštedu imate sa Office 2019 Pro paketom koji sa 57 evra pada na svega 43 nakon što iskoristite ovaj kupon kod. Nakon što ste željeni proizvod ubacili u korpu i uneli kupon kod WC20 za 25% uštede, sljedeći korak je plaćanje. Ovdje imate sve najpopularnije opcije plaćanja, ali ja uvek nekako gledam da mi to bude preko PayPala, jer ako se nešto slučajno desi, prijavite njihovoj službi i novac vam se momentalno vraća nazad na račun. Nakon uplate, ključ za Windows vam stiže na mail, naravno možete ga dodatno pronaći i u korisničkoj sekciji sajta. Prekopirate ga i u kontrol panelu u sekciji Windows aktivacije unesete u predviđeno polje. Sačekate par sekundi i imate aktiviran i potpuno legalan operativni sistem za individualnu upotrebu. Vrlo jednostavno, super povoljno i sigurno, to je VIP key sale. Ovo nije ni otvarano, tako da radimo full unbox. Uvijek to zalepim tu negde, ako bude trebalo kasnije. Ok. Dobro. Unlock your headset's full potential now. Znači, može da se skine Razer 7.1 surround sound app. Dobro. Skenirajte ovaj QR kod ako želite da dobijete taj surround sound. I THX Spatial Audio može da se kupi za $10, a inače $19.99.
Znači, treba vam jednostavno softver za to u Windowsu, možete onaj Windows Sonic da koristite, koji je isto ok za taj surround. Ovde imamo stikere ove, ovo su oni stari stikeri, znači ovo je malo drugačije. I imamo uputstvo kako se koriste slušalice. Da li znate vi, ko ovo ne zna, svaka mu čast u 2024. Ok, da vidimo šta se tu sve krije. Znači imamo ove grickalice, nemojte ovo jesti, zezam se. Imamo u lepoj sivoj kesici sve. I da li ovde ima nešto? Mislim da nema, ovo je samo napravljeno da onako fancy stoji. Ok, ovo je malo otpalo, ali nema veze. Kako su oni to zapakovali lepo. Kako su kabel stavili fino. I mikrofon da mu se nešto ne desi. Dobri su Razerovci. Mislim, za jedan light proizvod, a u light baš ne ulažu što se pakovanja tiče, samo ime kaže light, jel? Ovo je prilično fino upakovano, tako da to mi se dopada. Ok, šta se dobija ovde? A, ok, sad znam kako to funkcioniše njihovo, što su oni zamislili. Znači, imate standardni kombo, ovaj, sa tri ova prstena. To možete na telefonu da koristite, šta je još sve pisalo ovde. Znači, da bi vam radio mikrofon, smartfon, onda PlayStation, to može preko džojstika, može i Xbox isto preko džojstika, Switch, on ima onaj analogni isto ulaz za to, PC, Mac, dobro to, standardno analogni konektori koji imaju, ja mislim da ovi novi Macovi imaju samo onaj Type-C, tako da mora neki adapter da se koristi za to. Tako da to vam je glavni taj kabel i onda ako hoćete na PC da povežete na audio karticu pa da vršite neku simulaciju, sad opet ne znam da li to možda prepozna onaj Windows Sonic, onda koristite ovo za PC, znači ovaj razdelnik za standardnu onu audio karticu na matičnoj ploči. Znači samo ubodete ovaj ovde i to vam je to, a možete i da ne povežete, ne znam, mikrofon ili šta već, da koristite samo kao slušalice, tako da vam je isto. Ako nemate već ovaj kombo konektor na matičnoj, neke novije ploče imaju kombo na sebi, tako da ne morate taj razdelnik da koristite, ali je dobra stvar jer vam produžava dodatno ovaj kabel. Znači ovo vam je neki metar i po, ovo još metar, 2,5 metra. Ok, što se tiče samog headseta, dosta je light, vrlo je lagan, kao što ime kaže. I ovi jastučići su onako prilično fini, ali nije to sad neka najbolja ta proteinska koža koju sam video. Pogledajte, na primjer, recenziju za onaj White Sharkov Taiko headset. Ono je drastično kvalitetnije, znači po pitanju izrade i ovo je metalno na onom headsetu, ovde je plastika. Znači ovde su ga baš ono lightov, ali maksimalno, baš je ono diet varijanta što se tiče samog headseta, ali je dobro izrađeno, znači nema neke škripe, ali iskreno ne možemo baš, ja ga ne bih više od ovoga onako povlačio i uvijao, jer je ovo dosta kruto, znači ovaj deo je dosta kruto ovde, tako da nije toliko fleksibilan upravo zbog toga što je tamo metal, a ovde je plastika i onda iskreno da ne bi nešto puklo, budite malo pažljiviji sa ovim i ne mogu se one baš nešto preterano razvlačiti. Kao one slušalice sad mi nisu tu, ali eto, pokazao bih vam koliko su one fleksibilnije od ovoga, na primjer. Što se tiče ovog dela, ovi podeoci su prilično dobri, ima čak 8 komada i svaki može individualno, čujete ovo prduckanje, svaki može individualno da se izabere, vrlo jasno. Iako je sve plastika, ovo su dobro napravili definitivno. Neke metalne nemaju ovako jasno izražene te podeoke. Tako da to im je dobro. Znači ovaj unutrašnji deo je tvrda plastika i to dosta debela. To će vam se oslanjati gore na glavu i ovde imate kao neku memorijsku penu otprilike. Nije baš na ovom nivou iskreno, ali je taj rajfot gore onako dosta krut.
Tako da, šta znam, mislim, ako baš ono volite Razer, ovo vam je ok za tih 4800 dinara, mislim da ima boljih headsetova generalno po pitanju komfora i tih, kako da kažem, egzibicija koje možete da radite sa njim, pa onda razmišljajte tako u zavisnosti od toga da li ono, kad izgubite neki meč, ne znam, multiplayer, da li divljate i bacate sve, ove vam možda i ne bi preživele toliko dugo, kao neke druge slušalice koje možete za sličan novac da nabavite, ali ovaj, eto, ako baš mora da bude Razer, onda je sasvim ok. Što se mikrofona tiče, dosta je fleksibilan, da, ima dosta tanku ovu gumu preko onog dela ovaj, koji je onako naboran, tako da uspeva da zadrži svaki oblik, ovo mi se dopada. Ja sam mislio da će ovo biti onako problematično zato što je guma, ali vidi se, ova guma je dosta providna, vidi se da ima onu standardnu ovaj, kako da kažem, strukturu ispod, koja je i kod onog Taiko headseta. Što se tiče ovog dela, imate ovde nazad otvoreno, ali tu se ne priča, priča se u ovaj deo i onda bi ovo trebalo da eliminiše tu spoljašnju buku. Znači, ovaj mikrofon je malo drugačiji od ovih ostalih, pošto su oni većinski omnidirekcioni, ovaj bi trebao biti unidirekcioni, sa eliminacijom te okolne buke, znači ambientalne. Tako da, eto, prilično dobro. Znači, što se ovog dela tiče, ovo su dobro napravili ovde, jer onda nema onog lupanja plastičnog, i ovo mi se isto, ovo uvek gledam na headsetovima, jeste da štrči dosta, ali nije toliko veliko i vrlo je fleksibilno što se kabla tiče, tako da neće udarati u rame i neće smetati. Znači, eto, par nekih dosta bitnih stvari za jedan headset su odradili kako treba, baš su ga ono stavili na dijetu poprilično kada su materijali u pitanju, ali mislim da su prilično kvalitetno sve napravili što je trebalo da se napravi kvalitetno, samo eto, nemojte ga, ne znam, previše ono bacakati i lupati od zid ili bacati po podu ili šta već, ovaj, i onda će vam preživeti dosta dugo. Znači, 4800 dinara, još ćemo ispitati samo koji je, kakav je zvuk na mikrofonu, i to je manje više to, neki utisci ovako, jer ja se sad ne sjećam kad sam testirao ovo originalno kakav je bio kvalitet zvuka, pa ću vam preneti to kroz onaj neki zaključak. Ne, ovo mi je interesantno. Ove naravno mogu da se skinu u potpunosti, ali onda ono, puno sreće sa vraćanjem nazad. E da, jedna stvar koju sam primetio sad malo pre, base portovi, ok, znači to je dobro. To volim da vidim na ovim slušalicama uvek, zato što je dosta bitno koliko mogu da se rašire, pa mogu poprilično, znači za velike tintare. Samo eto, kao što rekoh, plastika je u pitanju, većinski, dakle sve u stvari je plastično, budite pažljivi sa ovim slušalicama. Već smo na sredini 2024. ali jedna stvar se ne menja i dalje, a to su sjajni VIPki sale popusti koje imate sa mojim kupon kodom WC20. Čak 25% uštede na sve što vidite na ovom sajtu, ali kao i uvek vredi izdvojiti par vrlo interesantnih ponuda. Pa tako cena za Windows 10 Pro sa ovim kupon kodom pada sa 20 na 15 evra. Cena za Windows 11 Pro se spušta sa 27 evra na 20,89 evra. I ubedljivo najveću uštedu imate sa Office 2019 Pro paketom, koji sa 57 evra pada na svega 43 evra nakon što iskoristite kupon kod. Sve ključeve dobijate u roku od par minuta, a aktivacija je ekspresna i naravno nema razlike da li radite svežu instalaciju ili je taj operativni sistem već neko vreme instaliran na vašem računaru. Zapamtite, linkovi su u opisu svakog videa na kanalu, a kupon kod je ispisan na ekranu. Ok, na kraju neki zaključak za ove Kraken X Lite slušalice, što se samog zvuka u slušalicama tiče, dakle tih audio drivera, reč je o potpuno ravnom ili flat profilu, ništa se nešto pretarano ne ističe, ne izdvaja, ali to je sasvim ok, dakle za tu neku virtualnu surround sound simulaciju ili taj virtualni 7.1, tako da može da se emulira jako lepo preko softvera. Što se samog mikrofona tiče, to čujete i sami, dakle koristim ga za snimanje ovog segmenta,
i tu možete da procenite otprilike kako vam se dopada, to jest da li vam se dopada ili ne dopada. Ja mislim da je sasvim ok zvuk za neku komunikaciju online i nekako mi je u skladu sa cenom ovog headseta, tako da ono, palac gore kao preporuka za jeftin headset i to je manje više to. Mislim, mogu još samo da vam kažem da iskoristite taj kupon kod Dovla na Rokor sajtu za kupovinu i ništa, vidimo se u nekoj narednoj recenziji. Pozdrav svima!